sa mojim drugarima iz mesne zajednice iz fudbalskog kluba Senjak podržali smo manifestaciju Staroplaninska jela. Pripremamo gulaš koji nadam se da će biti na prvom mestu. Došli smo oko 12 časova sa našim glavnim kuvarom. Počeli smo sa pripremom i nadam se da ćemo na kraju manifestacije slaviti, da ćemo biti na prvom mestu. Takođe, čestitao bih predsedniku mesne zajednice Temska Tomislavu Pančiću na uspešnoj organizaciji ove manifestacije i nadam se da će biti sve u najboljem redu. Pripremamo gulaš već 4 do 5 sati. Gulašo su svinjsko meso, juneće meso, razni začini i još jednom bih rekao, nadamo se prvom mestu i nastavku uspešnom nizu mesne zajednice koja je jedna od najuspešnijih u ovom gradu.